Previše je fin, nema. Te nije fin, ja sam samo rojala. Bili smo sa Dženanom Lončarevićem na Kopaoniku na Music Week festivalu. Pitali smo ga da li i muzičari između sebe tračare. Pa sigurno da da. Pa može i jedan. Ima, sva mislim, ništa mi nismo drugačiji od vas, obično, to je od običnih ljudi. Sve što radite vi, radimo. Dženan opšte je poznato, nikada ne govori o privatnom životu, a kada su ga novinari upitali da li je zaljubljen, desila se vrlo zanimljiva situacija. Ja sam uvek zaljubljen. Evo i u vas sam zaljubljen zato što ste postavili divno pitanje. Hvala. Hoćete li još nešto? Ja vas da pitam. Ne, ja sam ostala bez teksta. Jeste vi zaljubljeni svi ovdje? Ja jesam. Ja, hoćete biti zaljubljeni u moju muziku kada ja krenem? Naravno. Hoćete snimiti sve od Ališa i preneti sutra da sam svirao lepo i da sam napravio dobru žurku? To je moja želja i moja molba za sve vas. Pevač voli da ubija tremu sa malo, vrlo malo alkohola. Što voliš? Pa šta god? Čekaj, Zalet Dropeko nam je otkrio da je najbolji lek za vam orlok infuzija. Kako se ti lečiš? Vidi, ja nisam doživio još uvijek taj detalj. Stvarno, ja nisam pio alkohol do pre 4-5-6 godina. Sam nikako, pa se malo probao, mogu vam reći sve u umerenim količinama.